was. But that's how I'd like to end, returning to a sacred morning, ash to earth, ash to water, in my element. Kako se osjećaš u ovoj ulozi? Da li inače, pošto vidimo da brineš o svom izgledu, da li inače brineš i o modi, o tome šta ćeš obući, imaš li neki svoj stil određen? Za početak, ćao. Pa više brinem o tom nekom, kad kažeš brinem o izgledu, više to neki trening i ishrana, dok naravno bitno mi je i da se lepo obučem, ali najbitnije mi je da se udobno osjećam u odeći koju nosim, pošto sam po ceo dan u pokretu i onda mi je stvarno bitno da mi je odeća udobna i da me ništa ne steže. A što se mode tiče, to jedino kad su neki događaji u pitanju, kad je neka premijera ili neko dešavanje. U slobodno vreme volim da odradim trening, da li je to teretana, crossfit ili tako nešto. Naravno, za svoju dušu igram i fudbal, basket, volim sve sportove, ali naravno sve onako rekreativno. Koga od tvojih kolega bi izazvao da ti izađe na crtu što se tiče tih sportskih aktivnosti? Pa znaš kako, ima dosta mojih kolega koji se takođe bave sportom i vole sport. Eto, nekako znam ko bi me dobio u tim nekim ekstremnim sportovima, to je moj prijatelj i kolega Viktor Savić, ali eto, on me nekako i uveo u te neke vode snowboardinga i ne znam, podvodnog ribolova. A što se tiče fudbala i basketa, pa često izlazimo jedni drugima na crtu. Jako dobro izgledaš, devojke su to dosta komentarisao, što obožavaju tipke, što ovako. Da li ti prilaze devojke, kako komentarišu, na koji način ti prilaze? Da li su smelije ili ipak sa strane samo posmatraju? Prvo, hvala. Drugo, pa ne prilaze mi u tom nekom smislu. Naravno, dešava se da priđu, da hoće da se upoznaju ili da se slikaju, uvek ispoštujem. Za sada nisam imao nekih takvih nepristojnih ponuda, pogotovo ne na ulici. To mi se još uvek sviđa kod naših devojaka, što ne prate te trendove sa zapada, tako da, ne znam, ja volim da treniram i da brinem o sebi zbog sebe, a sad ako eto neko smatra da uspevam u tome, hvala mu na komplimentu. Ti si dalje iz one džentlmenske klase koji ipak da su muškarci ti koji osvajaju, a devojke malo poučenije. Tako sam vas pitao. Da, naravno, mislim da i muškarcima prija kada kod žene vide da je ona sigurna u sebe i u neki svoj seksi ili u izgled, jer prosto to šalje neku jaču poruku nego, ne znam, kratke suknje, oskudna odeća i šta je danas već u modi, ali mislim da muškarac treba da bude taj koji će načiniti prvi korak. S obzirom da si roditelj male devojčice, kad porasteš, da li ćeš biti otac kao Nikola Koji iz Mi nismo anđeli ili ipak malo liberalniji? Još uvek ne želim da razmišljam o tim trenucima, to kada dođu momci i tako dalje, ali mislim da neću. Mislio sam na početku kada sam saznao da je devojčica da će biti tako, ali ne, mislim naravno da treba biti kao i u svemu umeren i da, eto, to je neka prednost kod mladog roditeljstva, što nekako sam bliži njenim godinama nego neko ko dobije dete u 35. 6. 7. ne znam ja, naravno nikad ni rano ni kasno za dete, ali mislim da ćemo se razumeti.